Ekipe radio televizije Stara Pazova konstantno su na terenu, a u narednim minutima donosimo vam izveštaj iz Nove Pazove. Izborna jedinica 13 Nova Pazova, imamo 1177 birača, do 16 časova je izašlo 47% ili 551 glasač. Od toga nije moglo da izađe 21 glasač, ekipa je bila na terenu, glasalo je 20 glasača, jedan glasač je u bolnici, tako da nije mogao da da svoj glas, nikakvih nepravilnosti nije bilo i za sad nisu uočeni, nisu nam se najavili bilo kakvi posmatrači. U nastavku poslušajmo i očekivanja građana koje smo zatekli na biralištima u Novoj Pazovi i Novim Banovcima. Šta očekujete od ovih izbora? Bolje dan. Glasali smo, naravno. Od ovih izbora očekujem bolje nego što je bilo do sad. Inače, nikad nisam izlazio na izbora, očekujem da Srbija uvijek treba bude bolja. Eto, toliko, ništa više. Naše građansko pravo je da izađemo, da glasamo i očekujemo da nastavimo da prosperiramo kao država i kao narod i da bude sve dobro i da bude mir u državi. Tome se nadamo, da naše djece sutra bude bolje. Ne očekujem ništa od izbora, ali sam došao da glasam, da ispoštujem sebe. Imam dosta godina, penzioner sam, jedva sam čekao da mogu da glasam slobodno. I zato obaveza mi je da glasam. Šta očekujete od izbora? Pa očekujem sigurnost, neku mir. Najbolje da pobedi. Bitno je glasiti, jer to je vaša građanska dužnost i da uradite ono što je do vas, izađite da glasate, a rezultati će već sami biti kakvi budu. Ja se nadam da će biti sve dobro. Izlazim na izbore da izvršim građansku dužnost i mora biti dobro i bit će dobro.